ljubav u smislu romantične ljubavi, muškarci i žene, da je to poludelo prijateljstvo. Dakle, onako neko prijateljstvo udareno mokrom krpom. Mislim da su ljudi u prijateljstvu inače veoma razumni. Dakle, šta je prijateljstvo? Ajde da se držimo antičkih izvora, platonsko-aristotelijanskih. Dakle, to je nekakva razumna naklonost između dve osobe koja nema u vidu samo korist i zadovoljstvo. Nego mi kad smo u prijateljstvu, možemo biti u prijateljstvu, takvom prijateljstvu, samo sa nekoliko ljudi, ne sa mnogo. To znači da se tu postoji nekakvo vrednostno duboko podudaranje. Mi se slažemo oko bitnih stvari. Da li neko voli Nescafu ili filter kafu, to je nebitno, to je trivialno. Ali se slažemo oko toga šta je u životu dobro, lepo, pravedno itd. Samim tim ne možemo biti prijatelji s onima s kojima se ne slažemo oko fundamentalnih vrednostnih pitanja. Međutim, ljubav preskače preko toga i ona je izrazito posesivna i ona je izrazito teška za onog ko je voljen. Tako je, da. I meni se u tom smislu strašno dopada ono što je Rilke na jednom mjestu tim povodom rekao, pošto i Rilke razlikuje poput Aristotela voleti i biti voljen. Naravno, najbolje je da vam se desi da ste u isto vrijeme voljeni i da volite. Ali Rilke kaže da je, mislim ja sad na osnovu onoga što je on napisao, tumačim. Ništa gore od biti voljen, a ne voliti. Ako mene pitate kako bih definisao pakao, to je vole vas, ali ne volite. Ne znam što najstrašnije. Ima li nečeg težeg, gnusnijeg i težeg tereta od tog da vas neko voli, a vi njega ne.